Dobro me sad slušajte, braćo moja, šta ću da vam kažem. Minecraft preživljavanje, ali na samo jednom lucky bloku. Da, da, dobro ste me čuli. Na samom početku, lajkujte video, braćo moja. Idemo na ovom klipu 12.222 lajka. Zašto? E pa zato, lupte svi subscribe, upalite to zvonce. I šta da vam kažem, osim da uživate u ovom videu. Braćo moja, ovo je najvjerovatnije novi serijal. Znači, sve zavisi od vas. Kako vi odlučite i napišite dole u komentarima, tako će da bude, ali ja smatram da će ovo da bude jako, jako zanimljivo, jer ti nikad ne znaš šta možeš da dobiješ iz jednog lucky bloka. E pa, da vam demonstriram kako ovo radi. Znači, kada srušimo ovo čudo, evo vidiš, dobio sam ovo govno, sreća i bog pa pade. Znači, automatski prva stvar koju sam dobio je loša, znači ne valja nikako, ali nema veze, idemo dalje. Idemo dalje, šta mi treba? Treba mi drvo, to bože, uuu, ne seri. Dobio sam kristale, ljudi, kristale sam dobio, to bi možda mogu kasnije nekad da iskoristim. Tipa, mogao bi da pokušam da ubijem zmaja u ovom svijetu. Ajoj, zamisli to, ajoj, zamisli to, brate moj, da uspijem nekako da dođem do enda i da odim da ubijem zmaja. Znači, vidjet ćemo samo polako, sve zavisi koliko ovaj serijal bude imao epizoda. Dobro, dobio sam ovdje drvo, znači automatski šta prvo radimo, pravimo crafting table, tako je, brate moj. E sad, kao što vidite, ovdje se stvorio gres, međutim, za nekoliko trenutaka, evo sad je se promijenilo, stvorio se čest, ajmo da vidimo, evo hrane, evo svega, pa ovo men treba. Ovo men treba, taman i stikove imam, znači, volio bi da dobijem još malo drveta ako je to moguće, vjerovatno posle ovog da ću dobiti ponovo lucky block, tako je, bravo, bravo što nadne, ajmo dalje, opa, opa, da vidimo. Da vidimo šta sam dobio, dobio sam ovo čudo, ovaj magma cream neki, ne znam ni ja šta je ovo, ne veze, mislim znam šta je, lupan gluposti, postavit ću često otprilike tu i automatski ću da proširim ovako za jedan blok, razumiješ, kako bi mi bilo lakše da stojim ovdje i jedva čekam da možda čak u sljedećoj epizodi napravimo neku kuću, evo ga novi lucky blok, bam, dobro šta sam dobio, ribu sam dobio, dobro. Dobro, i to skuvanu ribu, može, ajmo dalje, ajmo dalje, daj mi još malo drveta, još samo malo da mogu sebi da napravim pikex, pošto očekujem neki kamen da dobijem, znači u skorije vrijeme, a kamen mi logično treba, razumiješ, znači kako ću ja da iskopam, mislim mogu da iskopam sa drvenim pikexom kamen, ali ovaj, mislio sam reći šta je bilo da nisam dobio drvo, kako bi onda iskopu išta. Au, ljudi moji, neki novi blok! Bravo, bravo što nadne majmune, sad sam sve stvari izgubio. Vjerovatno se vi sad smijete, braćo moja, vjerovatno je vama sad smiješno što je što nadim brat izgubio sve stvari, međutim, izgleda da mi je ipak ovdje ostalo nešto, i to ni manje ni više nego enchantovana knjiga Feather Falling 3, što znači, pa ja sam budala, pa ja sam budala, što ja nisam odmah ostavio stvari u čestu. Ajmo dalje, brate moj. Jeste vidjeli onaj lucky blok? Izgleda onaj lucky blok donosi neki enchant enchantovane knjige ili enchantovane stvari, ne znam ništa, dobro, dobro, ovo je veoma važno, znači već imamo ponovo zemlje, ajmo malo, eto, bravo, bravo što nadne, znači sam polako, izgubio sam, braćo moja, znači pikex, ali nema veze, nadam se da ću do uskorije vrijeme ponovo napravim, samo dajem još malo drveta, to je to, ja mislim da će ovo sada bude sasvim, sasvim dovoljno, inače, ne znam kako je uopšte moglo da pukne, čekaj, a možda zato što sam bio previše blizu ivice, vjerovatno je to, braće, vjerovatno je to, nema veze, bitno je da se mi proširujemo, znači imamo zemlje, ima to sve fino da izgleda, ponovo ću da napravim pikek, znači lagano, šta je tu, je samo polako, jel gdje žurimo, ne žurimo, jel tako, tako je, lajkujte video za drugu epizodu, znači halo, nije ni prva gotova, ja već govorim lajkujte video za drugu epizodu, pa šta je tu, opa, opa, evo ga brat ovdje moj, znači halo, odmah sad, pišite dole u komentarima ime za ovog ovdje brat. Nemoj da upadneš, halo, nemoj, molim te past, nemoj mi smetat, ubište ja, halo, pišite dole ime, ako dobijemo name tag dajemo mu ime u sljedećoj epizodi, ja mislim da je to fair i pošteno. Sad ću ja malo ovo da ubrzam, čisto da vidimo šta ćemo, au, braćo, halo, Rocky, jel ti vidiš šta je ovo, kakav je ovo lucky block, čovječe, kakav je ovo lucky block, ljudi moji, da li ste ikada ranije vidjeli šareniji blok od ovog, mislim lucky block, razumiješ, ajde da vidimo šta ćemo ovdje da dobijemo.
Pa nisam ni znao da ovo može. Ljudi moji, da li vi vidite isto što i ja? Halo, pa normalno da vidite. Znači, u pitanju je ni manje, a ni više nego dijamantska sekera. Zamal da te zakolje, moj brate. Pomjer se, nemoj da me smetaš. Opa, neki čest, brate moj. Jeste spremni? Znači, otvaram ga za 3, 2, 1, sad! Dobro, idemo lagano, kamen, pa u men treba baklje, baklje, znači i to isto treba, kako bi logično osvijetlio ovo već svoje polako, ajde da kažemo ostrvo, e ovo ako je ostrvo, ja sam Picasso. Idemo dalje, znači braćo moja, brzinom svjetlosti, ajmo, daj mi molim te nešto dobro, opa, nether brick, okej, ovdje šta sam još dobio, nisam ništa dobio, ajmo dalje, i čekaj, sam imao ovu knjigu, nisam. Dobra je ovo stvar, braćo moja, dobra je ovo stvar, odmah ove knjige ostavljamo ovdje. Znači, čekaj da vidim da li ja ovdje možda još imam šta vrijedno, mogu bi da napravim, u stvar ne trebam kameni pikex, imam već ovdje, dobio sam u čestu. Ostavit ću kamen, ovo mi realno ne treba, tako da ću da bacim, mada sad kad sam bacio, skontao sam da možda to kasnije mogu da iskoristim za boju, nemam pojma, uzet ću zemlju, odmah ću ovdje da se proširim. To je to, sad je dosta bolje, sad se nekako dosta sigurnije osjećam, znači već polako mogu da skakućem ovdje lagano, okej, molim te, ova svinja nešto je zapijela ovdje, znači stoji iznad ovog laki bloka, nije normalna, ajmo dalje, opa, evo ga Iron, dobro, novi laki blok, molim te, šta sam dobio, ovo mi realno u ovom svijetu ništa ne znači, ali nema veze, ostavit ću ja tu. Znači, ostavit ću ja sve tu, znači šta je tu je. Ja ukoliko dobijem nešto vrijedno, a ne skontam, vi slobodno pišite dole u komentarima. Ajoj, ne, obori me. Da bog da se ustroj, joj, izgubi dijamantsku sjekeru, pa jel moguće ovo, ljudi moji? Dobro je, sve u redu, čekaj, evo ga problem. U stvari nije problem, mogu sreća i bog, znači ostalo su mi 2 stika, taman da napravim novi pikex, ovo je rizično, sad je već rizično, žali bože one sjekerice, ajoj, brate moj, znači ne mogu sebi da dođem, ali nema veze, evo ga, ponovo ljubičasti blok, ovo je već drugi put da dobijam ovaj ljubičasti blok, da vidimo šta je, šta je ovo, šta, dobro je, dobio sam ove makasce, to će mi dobro doći, dobio sam fence, okej, i dobio sam wheat, sad, dobio sam i 2 ovce, znači treba mi još jedna ovca kako bi mogao da napravim krevet, pošto kao što vidite i sami noć je pala, što automatski znači, čekaj da ja još malo ovo osvijetim, imam li bakti, pa nemam bakti, pa bravo, što nadne legendo, ali nema veze, ne bi trebalo da se spunuje ništa, znači ne bi trebalo da se spunuje ništa, evo mački, halo, Mat vas, nemoj mi ti smetat, molim te, ljudi, ova svinja mi opasno smeta, ali ne želim da je ubijem zato što će mi najverovatnije da treba. Opa, ne! Jebi ga. Mogu vam reći da nikako dobro nije počelo, pa pogledajte vi, nemoj me oborit, molim te, padni, je spao, dobro, pao je, idemo dalje. Ljudi moji, pa šta se ovo dešava, bože ti pomozi, znači daj mi drvo, trebaju mi stikovi pod hitno. Ukoliko ja ne dobijem stikove, u skorije vrijeme, znači tačnije drvo ili nešto, znači bit će veliki problema, jer ako umrem, znači ende, morao bi da kopam bukvalno ovo sve rukom. Ajoj, ne ovo, dobre, joj, prpa je bila, molim te nešto dobro, okej, super, to brate moj, ovo je meni trebalo, pitate se vi zašto, pa automatski dok imam lavu i vodu, ja mogu da napravim šta, pišite dole u komentarima, vjerovatno da znate, mi nastavljamo dalje, ajde molim te mi daj drvo, jel moguće ovo brate moj, evo i blok uglja sam dobio. Jel ovo blok uglja, da vidimo, jest, okej, ostavit ću i to u čestu i već polako, treba da napravim još jedan čest u stvar, ne bi, brate moj, čekaj, imam ja već ovdje čest, dobro, sad ću samo da ga proširim i pade mi zemlja, bravo, ne vezi, i ovdje sam se malo zeznuo. Dobro je, odlično, dobio sam iron sekericu, ajde daj mi sad malo i pikex, kakav i to će da bude beton, razumije, znači beton betona. Ja sam umeđu vremenu iskopao još par blokova i pazite sad ovo, dobio sam iron, znači imam irona, međutim isto tako imam ovdje i iron blok, ajmo.
Dobar, ovo odmah ostavljamo na sigurno, znači da se ne zezam s ovim. Čekaj, otkud men torč? Otkud men torč, izgleda da sam srušio. Evo ga ponovo ovaj šareni laki blok. Hajde, uvijek bude nešto dobro iz ovog. Okej, dobio sam obsidijan i dobio sam flint and steel, što automatski znači da mogu da odem u nether. Evo ga, neki čest, hajde da vidimo šta je ovde. Jao, monster spawner, to je to, ljudi. Ljudi, pa ja mogu da pravim već sad XP farme. Nije moguće, aleluja, što bi se reklo. Što Nadin brat je dobio drvo. Znači, ajmo, daj vam, to je to, ba još drveta, super. Sad automatski imam sebi da napravim stikove. Ali ostavit ću ovdje u čestu. I šta još sam dobio? Dobio sam sword. Dobro, tu ćem dobro realno doći ako mi ovaj se spunuje onaj kao paučina. Onda razumiješ da mogu da srušim, pošto znate sami da se paučina najbrže ruši sa mačem. Barem koliko ja znam, brate moj, ne znam da li je se šta promijenilo. I pored tog što ja imam sjekeru, ponovo ja rušim sa pikeksom. Pa bravo što nadne majmune jedan. Evo je nova svinja, vratila se, braću moja, vratila se. To je ona svinja što je pala malo prije. Znači, halo, ostan sad tu, molim te, nemoj. Probaj se pomjer. Imam li zemlje? Dobro, imam zemlje. Čekaj da malo ovo proširim. Ajde, to. To još ćemo ovamo za jedan blok. Sad je sve kako treba. Ne, pogledajte vi šta je se meni ovdje spawnalo i ubilo me. Još ja kontam šta se dešava. Pa taman sam prikupio dobri stvari. Pa jel moguće ovo? Bratine, u međuvremenu spawnuje se i villager. Znači, tačni da budem iskren, spawnala su se dva villagera. Međutim, ja sam jednog ubio prije redije. Zašto? Zato što sam pomislio da nije slučajno vještica. Razumiješ, ili onaj drugi, kako se zove onaj majmun, rekao da me ne ubije. Dobro, dobio sam neku knjigu. Efficiency 5, dobro, to da ostavim ovdje u čestu. I šta ja sada radim? Čekaj, dobro, imam sve potrebne materijale kako bi napravio sebi iron stvari, znači to je najvažnije. Ma pazi, šta je što Nadin brat dobio? Pa braćo, ovo ima da mi bude od koristi, samo takve u budućnosti. Uglavnom, za ovu prvu epizodu ja ću sada stanim. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, like, share, subscribe i to je to. Veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Boy.